Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati sočne svinjske šnicle u pikantnom sosu od paradajza. Uživajte! Kao prvo istučit ćemo dobro šnicle, šalim se, prvo ćemo ih naravno izlupati i pobiberiti, posoliti i onda u tiganj. Kao što sam rekla, pobiberiti i posoliti sa obe strane. U tiganj sam stavila 5 kašika ulja, sad ću to zagrejati i onda ću šnicle da pečem jedno 5 do 10 minuta sa obe strane u zagrejanom ulju. Šnicle smo ispekli, sad ćemo da ih odložimo sa strane i da pripremimo sos. Sad ćemo očistiti 2 glavice luka i 3 čena belog i to propržiti u onoj masnoći od šnicli. U onu masnoću ćemo dodati malo margarina, to ćemo istopiti, zatim ćemo dodati ovaj iseckani crni luk, beli luk, paradajz i začine.
Sos je gotov, sad ćemo da prelijemo preko šnicli i onda ćemo da pokvasimo pek papir, preklopimo gore, odnosno poklopimo i šta onda? Naravno to tutnemo u rernu na 220 stepeni pa jedno 40 minuta. Mokar pek papir stavljamo preko i ide u rernu. Naš divni mirišljavi ručak je gotov. Nadam se da će vam se dopasti kad budete pravili jer je stvarno fenomenalan. I nemojte mi zameriti što ću sad nešto da uradim. A to je da umočim. Ne mogu da dočekam. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete ga praviti i javiti nam utiske. Puno pozdrava i vidimo se uskoro. Ćao!